kadet razvodnih stanka iz Dimitrije. Šta za vas predstavlja današnji dan i nova uniforma? Pa danas je dan kada počinjemo da nosimo novu uniformu M10. Dobili smo je prošle nedelje i danas je prvi dan kako nosimo. Isprobali ste, kažete, nedelju dana, kako je biti u njoj, da li je bolje od prethodne? Pa bolje od prethodne, zapravo ima bolji kroj, a bolje leže na telo. Pantalone su dosta bolje, dobili smo po brojevima, znači krojene su kao za nas. I odakle ste? Gde? Ja sam iz Leskovca. Ja sam kadet razvodnik Zarić Jadranka, druga klasa VMA. Šta za vas predstavlja današnji dan i kako se osjećate u novoj uniformi? U novoj uniformi se dobro osjećam, bolje je nego stara. Probali ste nedelju dana kod vas i kako vam se čini? Pa, u redu. Odakle ste vi? Iz Kraljeva. Kadet Kovačević Momir. Šta za vas predstavlja ovaj današnji dan i nova uniforma? Sve u svemu nešto je totalno novo, znači uniforme su odlične, dobre su, udobne, ugodne, sve nam se ide uz telo i dobro je. Sve u svemu, kadeti su zadovoljni, lepše su. Kako su u odnosu na prethodne one uniforme? I bolje, i lepše, i ugodnije. Ono, pre su sve bile krupnije, letale oko nas i pogodne su i za devojke ove uniforme, tako da bolje su. Odakle ste vi? Iz Sombora. Kadet mlađi vodnik Ilić Aleksandra. Šta za vas predstavlja današnji dan i nova uniforma? Pa predstavlja neki novitet u vojsci, posle toliko godina najzad smo dobili, pošto su i žene došle u vojsci, najzad smo dobili prave veličine i brojeve. Kakva je, nedelju dana je probate, kakva je uniforma i da li je bolje od prethodne? Pa s obzirom da je već nosimo samo nedelju dana, za sad je udobna, a vidjet ćemo kako će podneti terenske uslove. Odakle ste vi? Iz Vranja. Hvala.